Das hat noch nicht, leider. Der wird das halt noch mal. Aber ich bin ja schon. Ja, tschau, frisch das. Ach ja, ja. Aber gut schon, aber ja. Praviš kolač ili? Hm? Šta ti praviš, kolač ili bolje? Nemam pojma šta ispadne. Ti znaš da je kod mene bez ideje, bez plana. Da. Nema planski. Tako. Da. Učiniš pa šta ispadne. Da, i tako ispadne. Tako? Sad mogu sama. Nemam, imaš. Ajde vidimo. Ajde sa mnom da ti pokažem. Elina, kad nemam. Do, imaš. Še stvar me fupa. Opo, evo. Magar kvark. To je od magar kvark. Tako? Ovo je malo mekša, pošto sam stavila previše ovo rešto mi ostalo. Čekaj sad, ovako. I onda ide ovako. I onda ide ovako. Ovako. I ovako. I ovako. Tako, sad ide u tepsiju. Kada je dat? Ne znam, nemam pojma. 8 ili 9? Nemam ja pojma.
Još nisi. Vidi. E tako, sad ide u rernu. Na 200 stepeni. I vidjet ćemo koliko dugo. I onda ću da smanjimo. Pa to sve zavisi od rerne. Nijedna rerna ne peče isto. Tako. Ušuškamo ga. Da se ne raspada sa strane, nego da izađe onako na gore. E sad možemo sezam preko, možemo bilo šta. Malo ću soli, pošto mislim da ovaj sir nije ni baš slan. I pakitimo. I to je to, dragi moji. Vidjet ćemo kako će kada ispadne na kraju. Ovo je pita copf od kupljenih kora. Eto, nek bude pita copf od kupljenih kora. Nadam se da će ovo da ispadne lepo i nadam se da će da vam se sviđa. Ja ću tek sad da uključim rernu kako bi onaj kvasac malo odstojao. I onda 200 stepeni i onda ćemo polagano da smanjimo temperaturu, to sve zavisi od vaše rerne. Pokazat ću vam na kraju kako to izgleda.